Ok, hoćemo da počnemo. Dobro. Relativno smo spremni, čujemo se. Vi mene ne vidite, ali nema veze, vidite ono što treba da vidite. A to su dva osciloskopa. Sad ja da uključim štopericu 1, da uključim štopericu 2, u nadi da ću pogledati makar jednu. Evo ga, super, to je to. I šta vi vidite? Vi vidite dva osciloskopa, na dva osciloskopa vidite dve sinusoide, a te sinusoide su ista sinusoida. Međutim, nisu baš sa svim ista sinusoida. Dakle, u čemu je razlika? Razlika je u tome što vam je horizont, podela horizontalne ose, u ovom slučaju gde to piše ovde, evo ga, 250 mikrosekundi po divu. Dakle, 250 mikrosekundi, dakle, odavde do ovde je 10 diva, dakle 250 mikrosekundi puta 10, to je 2500 mikrosekundi, odnosno 2,5 milisekundi. To se uklapa sa frekvencijom ovog izvora koja je 580 Hz. Dakle, to je manje više to. Ajde, hoćemo li da uradimo nekakav drugi primjer? Hajde da uradimo nekakav drugi primjer, međutim, neću da bude ovakav, nego ću da bude ovakav. Dakle, da mi ovde stane cela perioda. Dakle, dobro. Ako ja stavim ovde, dakle, koliko mi je ovde podela vremenske ose? Podela vremenske ose mi je, to je ono što vi ne možete da vidite, šta je ovde mi ne valja kabel. Dobro, to ću da mogu jasno posle šta je kako. E da, neću posle nego sad. Šta sam ja ovde povezao? Dakle, za razliku od prethodnih situacija gde smo improvizovali online setup, ovde nema nikakve improvizacije. Beli kabel je izlaz vašeg generatora signala. Taj beli kabel prolazi i vidjet ćete ga po tome da je beli, evo ga ovde, dakle on prolazi okolo naokolo da ne vidite, da se ne saplićete u kablove, kao što se ja saplićem, i dolazi ovde. Ovde vam je spliter, od tog splitera ide dalje taj kabel, hop, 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 kuda ide kabel, evo ga ovde ide kabel na kanal 1. Dakle, i jedan i drugi osciloskop pokazuju isti napad. Isto tako, trigger output, dakle sinhronizacija, dakle sync ovde što piše ili tako nešto piše, ne vidim, nemam naočare, je doveden preko dugačkog kabla koji je više nego dugačak, pa sam oto ovde po podu da se ja saplićem na njega. Dakle, dovedeno je ovde, a odatle je preko splitera dovedeno gore. Dakle, gore je jedan spliter, dole drugi spliter, čisto da smanjim količinu kablova po osciloskopu i to su isti signali. Ok, šta je razlika? Razlika je što je gornji osciloskop nov, a donji osciloskop star. Pa pošto su takvi, ovaj stari ima staru podelu koja kaže koliko ovde podela po vremenske ose 0,2 milisekunde po divu, što će reći da vam je 10 diva 2 milisekunde. Šta staje u 2 milisekunde? U 2 milisekunde staje jedna perioda signala, jedna perioda signala frekvencije 500 Hz. Ajde da setujemo ovde frekvenciju na 500 Hz. Dakle, koliko ja vidim odavde? 5,00. I ja pritisnem 1 Enter, dakle, gdje sam ukucao 500, jesam, dakle, to je frekvencija, je li tako, 500 Hz, hop, evo ga, je li lepo, je li tačno vidite jednu periodu, to je to. Dakle, horizontal position kaže da meni iscrtavanje, trigger, počinje ovde, na nivou 0, evo ga, ja mogu da šetam taj trigger, ja mogu da šetam trigger. Trigger levo, trigger levo, nije ovo B trigger, nego osnovni trigger. Nema nikakvog efekta, zašto? Zato što je eksterni trigger. Dakle, eksterni trigger je signal koji je jako strm, tako da ja mogu da šetam trigger level kako god hoću, ako je PP auto, neće ništa da se desi. Ja bih mogao da ovde šetam to, ako bih uradio šta? Evo, ovo je nehotice sada. Prebacim trigger source sa eksternala, gde je ovde eksternal? Dakle, prebacim na CH1, samo sekund, evo ga, na interni. I ta interna nije dvojka, nego je jedinica i ovde sada trigger level podešavanje, kao što vidite, vrlo ima uticaje. Dakle, menjam trigger level, menjam to što prikazujem. I to je PP auto, dakle, kada bih prebacio na normal, da ne širim priču mnogo, evo ga na normal, sad u nekom krajnjem položaju nema ništa, u nekim srednjim položajima se nešto vidi. Evo ga, to i evo ga ovde. Dakle, da vratimo to na PP auto, što mi ne znači mnogo, i neka vratim, da vratim sada ne na kanal 2, nego da vratim sinhronizaciju na eksternal. I evo vas. Ja ću da uradim position, početak iscrtavanja na krajnju levu ivicu. Međutim, situacija kod analognog osciloskopa je nešto drugačija. Ne analognog, nego digitalnog. Evo ga digitalni osciloskop i ovde vidite vertikalnu strelicu, mislim, hopefully je vidite, dakle, tu je na kojoj piše T. Sad ćete da vidite malo bolje kada ja pritisnem position.
Dakle, ovo je dugmence position, koje osim što može da se vrti, da šetate sliku levo i desno, možete da pritisnete. I kad pritisnete, ja sam dosta dobro pozicionirao, evo sad pogledajte, sad ću malo da uradim position, off i pritisnem position, kad pritisnem, ono se vrati tako da vam je trigger ovde. Dakle, ono što vam se događa ovde, dakle, trig event, kada počinje iscrtavanje kod analognog osciloskopa, kod digitalnih osciloskopa koji pamte semplove, odbirke signala koji su bili ranije, oni mogu da radi roll i oni mogu da sinhronično, koji čekaj ovako, je, ovako onako mi stižu semplove, stižu mi odbirci i stiže, i onda postavi crtanje tako što kad mu stigne trigger event, to postavi na sredinu. To je razlika. Ako hoćete da poklopite jednu i drugu sliku, to je ono što početnike buni, ja sam čak držao jedno predavanje na tu temu i ja sam tvrdio da je ova slika identična ovoj slici, što je studente zbunjivalo, ali je poenta, ja gledam trig event. U ovom slučaju on se nalazi na koordinatnom početku, ovde se nalazi na početku iscrtavanja. Dakle, uradim position i evo sve ćemo da odšetamo taj position nekoliko krugova, još malo, i kad odšetamo još malo, evo ga ovde, hop, to je to. Dakle, mi imamo sliku koja je na jednom i na drugom osciloskopu ista. Cute. Međutim, šta je ovde pojenta? Čekajte sad da ga baš nanišanim na tačno. Evo, na tačno. Dakle, šta je pojenta? Pojenta je u tome da, pogledajte, ovde vidite jednu periodu, ovde vidite periodu plus vrtalj. Zašto vidite periodu plus vrtalj, tačno od ovog vrha ovde, plus četvrtine? Vidite zbog toga što vam je podela vremenske osi u ovom slučaju 250 mikrosekundi po divu, a ovde vam je 200 mikrosekundi po divu. Zašto? Zato što su osciloskopi različiti. Dakle, sada vam je u modi da imate 100 mikrosekundi, 250, 500, 1 milisekunda. Dakle, na taj način da ide skala. A nekada je bila 1, 2, 5, sada je 1, 2 i po 5, pa onda ide 10, a ranije je bilo 1, 2, 5, 10. No big deal. Dakle, ovde vidite nešto više. Ali pojenta je da su to dva ista signala. Ok, i sada gde smo? Mi se sada bavimo merenjima. Dakle, sad mogu da prebacim sličicu. Sličica, glavna kamera. Evo glavna kamera, evo je obrisana tabla. Evo ga i flomaster koji hopefully radi. Dakle, jedan od njih će, a ova će da radi. Dakle, merenje pomoću osciloskopa. Vidite šta mi je znanje. Znam tačno koji flomaster od svih koji se nalaze radi. Merenja pomoću osciloskopa. Što je napisao? To je wishful thinking. Uzmem pa pretpostavim da sam napisao više slova. Dakle, merenja pomoću osciloskopa. Da biste bilo šta merili pomoću osciloskopa, ovo se vidi, ne zna se, dakle, jedva neka tiny letters. Dobro, merenje pomoću osciloskopa. Prva stvar, sonde kompenzovane. Druga stvar, ako radite merenje i ako nešto očitavate, moraju da budu skale, opet ja, nema sve redu, ok, mi je bilo lepo, skale u kalibrisanom položaju. I tek tada možete da merite. Odnosno, tek tada će rezultati merenja, ja pokušavam sada da vidim šta je to što da vidi se merenje pomoću osciloskopa, sve u redu, nego senka pada, pa mene zbuni, pošto gledam iz daljine. Dakle, ovo su vam dva preduslova da bi merenja bila validna. Dakle, da bi bilo prikazivanje kako treba. Šta to u prevodu znači? Hajde da se vratimo ponovo na ono što ne možete da vidite baš uvek kod kuće i što se ne vidi u knjizi, a to što se ne vidi u knjizi kaže ovako, ili ovdje imam nešto da podešavam, nemam ništa. Dakle, kalibrisao sam, ovu sondu sam kompenzovao, pretpostavljam da je kompenzovana, a kako pretpostavljam da je kompenzovana? Pa nemam šta da kompenzujem, zato što je sonda 1 na 1, dakle, sonda je direktno prevezano kablom, dakle, nema nikakve kompenzacije, nema problema. Sa tim. Druga stvar koja se ovde događa, jeste pitanje kalibracije. Pitanje kalibracije, šta vam znači pitanje kalibracije? Sve isto. Isti settings, pogledajte sliku, isti settings, pogledajte sliku. Dakle, mora da, šta bude, mora da bude u kalibrisanom položaju. Sada molim za trenutak tišine.
Čuli ste. Dakle, ovaj klik kaže nalazite se u kalibrisanom položaju. To je po naponskoj osi. Ima li kalibracije po vremenskoj osi? Pogledajte, sve isto, isti settings, isto, nije nigde škljocnuo ovaj preklopnik, međutim, niste u kalibrisanom položaju. Evo nas u kalibrisanom položaju, sad trenutak tišine again, evo ga, nešto je slabije kliknulo. Inače, ta kliktanja hoće da se potroše, jer kada 40 godina koristite jedan osciloskop, malte ne svaki dan, i to u surovim uslovima laboratorijskih vežbi, dobro, ovaj nije baš laboratorijske vežbe, ovaj je malo kancelarijski osciloskop, ovaj dole analogni, dakle, moj kancelarijski osciloskop zvani miljenik, dakle, kod njega se ipak potrošilo posle 40 godina malo dugmence, tako da kad čujete klik, čuje se, ali nije baš kao pre. Takođe, ovde ima takozvani žuti prsten. Žuti prsten kaže hop, klik, ja ga izvučem, samo ga izvučem, svi settings izgledaju isto, međutim, šta je ovo? Ovo vam je podela vremenske ose koja je 10 puta veća. Dakle, ako bih ja uradio šta? Ako bih ja prikazao koliko perioda, dakle, sad ovde idem na 2, to je još jedno, i kada bih ovo izvukao, dobio bih ono što je bilo ranije. Samo što to sad blinka, a? Je li to to? Jeste. Dakle, ovo vam množi, dakle, to vi ne vidite sada, ali kada biste gledali odozgo, ovde biste videli jedan žuti prsten koji se vide, taj žuti prsten treba da bude uvučen, ne treba da se vidi, da biste vi videli, da bi vam važila podela vremenske ose. Dakle, ako čitate nešto po tim osama, podele moraju da važe. Spustimo intensity, to sam vam već pričao čemu služi intensity, i evo ga, jedna slika, druga slika, obe slike iste. Jedi, kad se nalazimo već ovde, da vidimo šta možemo da izmerimo. Možemo da izmerimo frekvenciju, možemo da izmerimo amplitudu. Mislim, ja i jedno i drugo znam. To piše ovde, zato što je to ono što sam ja podesio. Međutim, ajde sada da izmerimo amplitudu i frekvenciju kako bismo izmerili. Dakle, koliko ovde imam kockica? Dakle, ovde mi kaže podela. Podela je 250 mikrosekundi po kockici. Dakle, ja ću da zapišem, pa ću posle da vam vratim. Dakle, vremenska osa. Znači, T axis. Kaže ovako, 250 mikrosekundi po kockici. Ja ću sada to da pišem, da ne prebacujem, jer bi morao stalno da idem do računara, dakle 250 mikrosekundi po div. I sada kaže ovako, koliko mi je perioda? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dakle, molim vas, nemojte da kada radite ovakva merenja, ono što jako nas nervira jeste kad uzmete olovku, pogotovo hemijsku olovku, uključite tu hemijsku olovku i onda krenete da hvatate beleške po ekranu osciloskopa. Taj osciloskop narednih 40 generacija mora da izdrži. Prema tome ne možete da ostavljate tragove i da štetite osciloskope, jer je silna muka da ih nabavimo. U krajnjoj liniji ja sam sa svog projekta platio 50% vaših osciloskopa dole da biste imali pristojnu opremu da radite. Dakle, koliko kockica? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dakle, 250 mikrosekundi po divu, to mi je skala, scale, puta 8 čega diva. Div i div se skrate, to ćete da vidite kasnije. I 250 puta 8, koliko to može biti? 250 puta 4 je 1000, 250 puta još 2 je 2000, znači to je 2000 mikrosekundi, što je jednako 2 milisekunde. Dakle, vaš period T je jednako 2 milisekunde. Ako je period 2 milisekunde, onda je frekvencija jednaka 1 sa 2 milisekunde, što je jednako 1000 mili, jer je 1000 puta mili, 1000 puta 10 minus 3, sa 2 milisekunde, što je jednako 500 mili i mili se skrate, 1 sa sekundi herc, dakle to je 500 herc. Ovo će biti prikazano, ja sam sada online pisao, međutim ne mogu stalno da skakućem i da menjam scenu koja se prikazuje. Dakle, to je sa gornjim osciloskopom, sa donjim osciloskopom. Ne, pardon, ja sam to brojao na gornjim osciloskopu, nisam morao da brojem. Na donjim osciloskopu šta imam? Na donjim osciloskopu imam tačka 2 milisekunde po divu, tako. Dakle, na donjem osciloskopu kaže 0.2 milisekunde po divu. Dakle, ovo će biti dole, a gornji će biti gore, što je logično. Ej, ne vreti. Ipak je bolje da prebacim scenu, makoliko mene brzalo da se šetam. Evo je sad glavna scena.
I evo glavna scena. Dakle, T-axis, ovo vam je gornji osciloskop. Dakle, ovo je gore, digitalno. A dole, odnosno analogni, će biti ovde. 0,2 milisekunde po divu, puta. Koliko diva? Pa ako se sećate slike, da ne prebacujem sada, slika je fitovala u 10 diva. Cela perioda je fitovala u 10 diva. Divi div se skrati, to je jednako 0,2 puta 10, to je 2, čega milisekunde. Milisekunde. Dakle, period je i dalje te jednako 2 milisekunde. I nema šta da filozofiram, frekvencija će biti 500 Hz. Ovo mi je povoljno zato što je mreža 50 Hz, odnosno 20 milisekundi. Dakle, evo sada da se vratimo na osciloskop, osciloskope, evo pomoću kamera i to je to. Dakle, to je ono što ste videli ceo račun, dakle, odredili smo frekvenciju. Zašto sam se ja vratio sad na osciloskop? Analogni osciloskop nešto nema. A šta je to što nema? Nema digitalna merenja. Gde su sada digitalna merenja? Evo ih ovdje digitalna merenja. E, kaže ovako, mežam. I šta ću da merim po kanalu 1? Šta ću da merim? Hoću da izmerim periodu ili frekvenciju. Hoću jednu i drugu. Dakle, aha, evo ih, gore su. Dakle, šetam se sa ovim kako se zove, period merim, frekvenciju merim. Klik, klik. I kill, kill. I šta dobijem kao odgovore? A, dečice, ili vidite? Vi ne vidite? Aha, zašto je ovo ovako? Dakle, koji su kablovi koji se nalaze kod mene u kancelariji? Oni koji su otpali dole sa laboratorijskih vežbi koji malo gube kontakte. Tako da ovaj malo gubi kontakte, ako ja budem to malo cimao, sad je uhvatio kontakt, može da bude problem. Ali nemojte se sekirati, zato je stavljen na trigger da manju štetu pravi. Dakle, pogledajte koliki je ovde odgovor za period, znak pitanja, i koliki je odgovor za frekvenciju, znak pitanja. Šta to znači? To znači da algoritam koji automatski treba to da uradi, ne može da uradi. U ovakvim situacijama šta morate da uradite? Ako je merenje po horizontalnoj osi, odgovor je jedan mogući od više odgovora, da promenite podelu vremenske ose da prikažete više perioda. I kada ste prikazali više perioda, onda je algoritam imao veću šansu, dakle imao je više podataka da odredi periodičnost signala. Odredio je periodičnost signala i rekao je da je period 2 milisekunda, malo skakuće poslednja cifra, kreće se između 2.002, 2.00 i 1.998, dakle, očigledno to kvantovano, a frekvencija je 500 Hz. Dakle, to vam je automatsko merenje perioda i frekvencije. Ok, to je jedan način. Drugi način je da uključite kursor. Kursori se uključuju tako što pritisnete ovde dugmence kursor i birate type. Ok, type time, gde su kursori? Ok, to je to, type time, i šta kaže, source, neću da bude matematika, šta mi briga da bude na matematici, i hoću da bude source na kanalu 1. I šta kaže? Aha, dakle, kursor 1 je na minus 10 mikrosekundi, a kursor 2 je na minus 8, na 2,4 milisekunde. Ajde sad malo da šetamo te kursor. Dakle, gde je jedan kursor? Evo ga jedan kursor. Gde je drugi kursor? Evo ga drugi kursor. Ok. Šta treba da označim? Treba da označim period. Kako ću da označim period? Šibnem ja malo ovaj position ovako. I onda, zašto sam ja to uradio? Zato što mi je mnogo lakše da označavam periodu kada imam neki trig event, kada imam događaj koji je brzo promenljiv. Dakle, najbrža mi je sinusoida kad prolazi kroz nulu. I evo ga, ne, evo mogu ovaj desni kursor podesim, evo ga, on je sad tu negde na nulu. Prebacim se na levi kursor, prebacim se na kursor 1, evo ga. Evo ga. I sad šta kaže? Aha, dobro. 8 milivolti, što nije big deal, pošto je amplituda signala reda volta. Ti milivolti ne znači pod milivoltom ništa. Kursor 2 isto tako nekakvi milivolti su u pitanju. Međutim, koja je razlika između njih? Jedan je na apsolutnoj poziciji minus 10 mikrosekundi, drugi je na apsolutnoj poziciji od 1,99 milisekundi. Šta ovde čitate? Dakle, čita se ovde. Čita se, dakle, ja ne mogu ništa tu da kliknem, pošto nema efekta. Međutim, poenta je da je period delta razlika između jednog i drugog kursora 2 milisekunde, odnosno da je frekvencija 50 Hz. I to je to. Takođe, ako imate nešto što je periodično, razlika napona od ove tačke do ove tačke je 0 volti. Što je tačno ono što vidite. Odnosno, što je tačno ono što bih ja želeo da vidite.
Dakle, kursori vam pomažu u očitavanju. Oni nemaju neki fundamentalni značaj, međutim, lakše vam je, pogotovo ako ste u godinama koja pa prijaju naočare za čitanje, da u takvim situacijama ne morate da vadite naočare, stavljate naočare da uhvatite nešto precizno, nego je dovoljno da očitate, a font je dovoljno velik da to možete da očitate sami. Dakle, ovo je primjena kursora. Koja je razlika između digitalnog osciloskopa i analognog osciloskopa? Prvo, ovo je mnogo jeftinije nego ovaj dole, zato što ovaj dole je bio, sačuvaj Bože, skup, jer je takva bila tehnologija, takva doba bilo. Druga stvar je, digitalni osciloskop ima mežar. Mežar može da se pali i gasi, evo sad ćemo da ugasimo, i to su automatizovane merenje. Ta automatizovana merenja imaju nekakav algoritam merenja, koji vi uglavnom ne znate, neće da vam ga daju, pa možda meri kako treba, možda ne meri kako treba, zavisi od slučaja. U ovom konkretnom slučaju, kad smo radili mežar po kanalu 1, kad smo pokušali da izmerimo period, nije mogao da ga izmeri, a jeste sad može da ga izmeri, sad ga uhvatio na periodičnost, verovatno znajući šta je bilo pre, a isto tako može onda da izmeri i frekvenciju. Međutim, desi se nekad, da vam sad to ne pokazujem, da ako hvatate nešto što je blisko jednoj periodi, ne može da izmeri frekvenciju, nego morate da malo sabijete sliku, to sam demonstrirao ranije. Dakle, šta je još ostalo? Ništa. Mežer, CK1, mogli smo da uključimo i frekvenciju, evo ga, kad meri period, meri i frekvenciju, što je potpuno logično, ugasimo merenje perioda, ugasimo merenje frekvencije i vratimo se nazad. Kursori, možete da ih uključite, možete da ih pomerate ih sa ovim multifunctional button, dakle sa ovim dugmetom koje ima od slučaja do slučaja zavisnu funkciju, type ću da stavim off i ugasio sam kursori. Dakle, ovo je merenje vremena. Naravno, na potpuno isti način bih izmerio ako je povorka pravougalnih impulsa u pitanju ili ako je trougalni napon u pitanju. Dakle, potpuno ista su merenja, sve se svodi na geometriju i na merenje rastojanja. Dakle, to je bila prva faza. Druga faza kaže ovako, treba da izmerimo amplitudu. Amplitudu. Dobro, ajde stavimo na sinusoidu. Ona se malo teže meri amplitudu. Kako merite amplitudu? Tu sad ima nekoliko caka. Jedna caka kaže ovako. Šta mi kaže podela naponske osi? Ja nisam ni pogledao do sada. Da kaže ovako, coupling DC to je u redu. Koji je prob? 1 puta voltage, to je tačno ono što mi treba. Dakle, sve je u redu, do duše više sticajem okolnosti nego što sam ja to provjeravao šta je. Onda, sledeća stvar kaže ovako. Koliko mi je podela naponske ose? 200 milivolti. I još mi je uključen bandwidth, dakle, ja mogu taj bandwidth, samo sačekajte. Bandwidth, invert je isključen. Ja naravno mogu da invertujem, ali to mi ne znači ništa, jer kod digitalnog osciloskopa svaki kanal možete da invertujete. Ili ima ovde još nešto na kanalu 1? Coupling, bandwidth limit off. Evo, sad smo isključili bandwidth limit, što i ne znači ništa, jer ovde nema nikakvih smetnji koje bi morao taj bandwidth da sklanja, dakle, nema nikakvih problema. Ok, to je to. Dakle, 200 milivolti po kockici. I koliko imam kockica odavde do vrha, to se malo teže čita ovde. Dakle, tu je negde nešto preko 2, nešto ispod 3, ali koliko. Da biste lakše očitali, postoji horizontalni position. I horizontalnim positionom nanišanite... Aha, tu smo. Dakle, koliko će to biti? To će biti 2.123. Ovo će biti malko pogrešno. Dakle, ovo je V-axis i ajde da vidimo šta kaže digitalno. Dakle, samo polako, ovdje će biti dola, analogni. Ajde da promenimo scenu, mada mi je to malo posao da skakućemo levo i desno. Evo je glavna scena, kaže V-axis. Šta kaže V-axis? Kaže ovako, koliko mi je podela naponske ose? Podela naponske ose je 0 tačka, samo polako vidim šta mi kaže ovde na kanalu 2, evo ga, 200 milivolti po kockici. To je 0.2, 200 milivolti je 0.2 volta po div. I koliko imam divova? 2.3, tako sam pročitao s ovim pozicioniranjem. Znači, puta 2.3 diva. I to vam daje amplitudu od, ko će sad ovde množiti. To će biti amplituda 0.46 volt. 46 volt.
ne dopada mi se baš, ali šta da radimo? Čekaj, da li sam ovo dobro iznožio? 23 puta 2 je 46, je li tako? Jedna tačka, druga tačka jeste, dakle izgleda da je tačno. Dakle, to je to. Dobro, a šta kaže analogni osciloskop? O, da, sad sam zaboravio da vratim setup. Vraćam setup na pomoćnu kameru. Šta kaže drugi osciloskop? E, šta kaže vreme? A, dobio sam se vremena, nije nikakav problem. Dakle, drugi kaže, počekajte, ja mogu gde je position gore, tu position dolo. Aha. E, pogledajte, ovde je nešto malo drugačije. 1, 2, 2.4, recimo. A kolika je podela naponske ose? Evo, vidi se ovde, 0.2 volta po divu. Dakle, za drugi osciloskop imam 0.2 volta po divu podelu, puta 2.4 diva, što je jednako, greška, sad sam našao gde je greška, setio sam se šta je bila greška, samo sekund, sad ćemo da se vratimo da to popravimo. Dakle, vraćamo se na glavnu scenu, na glavnoj sceni je 3, nije 3, nego je 6, zato sam se čudio u rezultatu, jer mi je izgledalo da merim jače nego što stvarno jeste i tačno je bilo. Dakle, zašto? Imam 3 crtice, 3 crtice mi znači tačka 6, zato što jedan sub div vam je 0.2, dakle ovo ovde vam je 1 div, odlično što je napravljena greška, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, evo, nisu baš uniformi, ali to je neko. Dakle, rastojanje između dve crtice je 0.2 diva, a ja sam samo brojao ta rastojanja i nisam pomnožio sa 2, dakle 2.6 diva, dakle 0.2, to će biti, 26 puta 2, 52 volta. Šta će biti u drugom slučaju? Biće isto to, samo će biti 0.58 volta. Dakle, kao što vidite, ne slažu se baš merenja, nije baš ni strašno da se ne slažu i mogu odmah da vam objasnim u čemu je fora, ali ajde, nećemo sad odmah. Dakle, opet sam zaboravio da vratim scenu. Pošto toliko zaboravim, sad ću samo kratko da napravim pauzu. Evo nazad, dakle, setovano je sve što treba, dakle, sve je ostalo zapravo isto. Šta vidimo? Dakle, vidimo jedan rezultat, vidimo drugi rezultat. Rezultati se prilično razlikuju, dakle, to je prilično veliki problem. I evo sad prelazim na pomoćnu kameru i šta kaže pomoćna kamera? Dakle, 0.52, 0.58 volti, u čemu je stvar i zašto do toga dolazi? Ajde da vidimo šta se događa sa minimalnom vrednošću. Dakle, kada je u pitanju amplituda signala, minimalna i maksimalna vrednost, ako je čista sinusoida, treba da budu jednaki. Ajde da vidimo gde se ovde nalazimo. Ovo. Aha. Ovde imam minus 1, 2 i još dve crtice, možda nešto malo jače od toga. Dakle, ja sad bi opet trebalo da prebacujem ekran, dakle, to bi bilo u drugom slučaju, dakle, ovo će biti digitalni, ovo će biti analogni. Sada ćemo ponovno da se vratimo na digitalni, to je 0.2 volta po divu, bilo i ostalo, ali i sada mi više nije 2.6, nego minus 2.4 diva, pa se div i div skrate, kao što su se i gore skratili, ali ja to nisam skraćivao. I to će biti jednako minus, to je 0.48 volti. A šta će da kaže analogni osciloskop u tom slučaju? Čekajte prvo, zašto je došlo do toga? To pogrešan generator signala ili nešto drugo? E, pogledajte šta se događa. Ovo mi je horizontalni position. Ja kad ga pomerim, evo sad sam ga sveo na nulu. Kad sam ga sveo na nulu, to se pomerilo. Dakle, bio je na 0.4 diva, odnosno na 8 milivolti po ovoj računici. 8, pa još gore i dole, to ispadne 16 i to se uklapa u našu granicu greške. Vidite, sada je taj offset nestao. Dakle, treba da pazite kada postavljate da vam bude vertikalna pozicija na nuli ako hoćete da volite amplitudu. Neću da diram vertikalni position kod analognog osciloskopa, pošto tu nemam digitalno očitavanje ni za šta. Uzmem sad, pomerim ga, i krenem da čitam, pa to je 2.5 crtica, dakle 2.5, to je puta 5, dakle to će biti 0
2.2 V po divu puta 2.5, ali neće biti sa minusom, nego će biti sa plusom. Dakle, bit će puta, neće biti sa plusom, nego sa minusom, 2.5 diva. I to će biti 0.2, to će biti minus 0.5. Aha, dobro. To je to, to je to što imamo na donjem osciloskopu. Hajde sad da vidimo račun i da vidimo šta nam je račun pokazao. Račun je pokazao sledeće. Račun je pokazao da sam izmerio kod digitalnog osciloskopa vršnu vrednost 0.52 volta. Da sam minimalnu vrednost izmerio kao minus 0.48. Jel ja nešto tu imam grešku neku? Da, imam. Greška je bila što je bio pogrešno setovan offset. Kako ću ja to da kompenzujem? Tako što ću da uzmem ova dva desadere, da uzmem jedno drugo, znači 0.52 volta, minus, pa još jedno minus, dakle to je plus 0.48 volta, i zato sam rekao desadere, ne da uzmem, sa 2. Što je jednako, što je jednako, dakle amplituda kod digitalnog, kada uzmete u obzir i minimalnu i maksimalnu vrednost, je 0.5 volta. A šta ćemo da uradimo kod analognog? Kod analognog imam 0.58 volti i minus 0.5 volti. Koliko je to precizno, to je pitanje. Dakle, koliko mi je amplituda u tom slučaju? Dakle, kad saberem ovu i ovu, to će biti 1.08 volti kroz 2, što je jednako 0.54 volti. Dakle, da li ima razlike? Ima razlike, međutim, imajte u vidu da je osciloskop prastar i da u tim okolnostima rezultat i nije tako loš. Evo sad se vratimo nazad i hoću da vam pokažem još nešto. Već sad da vratim sliku na normalu, kako je bila i u jednom i drugom slučaju. Dakle, evo ga ovde position. Evo, sam da vratimo position na početak. Evo ga. Šta ćemo da uradimo s ovim positionom? Evo ga position, ovdje ga vratimo. I to je to. I sad imamo dve, tako reći, iste slike. Bile bi iste slike kada bih ovo pokrio. Okay? Dakle, taj excess koji nastaje zbog različitih podela koje su dostupne. Kod digitalnog osciloskopa ja mogu da uključim measure. Na kanalu 1 šta ću da merim? Peak to peak. Koliki je peak to peak? 1.02 volta. Pa, boga mi, ovo se više slaže sa analognim nego što se slaže sa ovim, slaže se sa digitalnim. I šta još mogu da uključim kao merenje? Da li ovde postoji amplituda ili ne postoji, period frekvencija, peak to peak postoji, postoji minimum, postoji maksimum, min postoji, to je srednja vrednost, i da li postoji amplituda? Mislim da ne postoji amplituda. Šta kaže, rise time, position, width, negative, duty, amplitude, evo, ima i amplituda, ba. Hajde vidimo sada da pogasimo ovo, da pročitamo. Koliko je amplituda? Amplituda je po ovome 1.01 volt. Toliko oko toga šta je značenje amplitude. Peak to peak je 1.02 volta, dakle, pazite ovako, imate amplitudu koja je 1 volt, evo, piše, i peak to peak koji je 1 volt otprilike. Dakle, kao što vidite, nešto tu nije u redu, dakle, naše tumačenje te amplitude je prilično sporno, morali bi da vidimo u menju ovo šta je i kako je. Koliki je minimum? Pa evo ga, malo jače od pola volta. Maksimum, koliki je minimum? Malo ispod pola volta, dakle, to je u redu. I kolika je srednja vrednost? Nekih 60 milivolti, to mi je offset pojačavača. Tako nešto, takva merenja nemate kod analognog osciloskopa. Odgovor, kako se meri amplituda? Izmerite maksimalnu vrednost, izmerite minimalnu vrednost. Napravite razliku između ta dva, podelite se dva i to je najbolje rešenje. Ok, to je to. Dakle, merenje amplitude smo završili, merenje perioda i frekvencije smo završili. Šta je zapravo bilo to što smo merili i šta nam je dao signal generator? Koga smo mi provjeravali? 500 Hz frekvencija, tu smo se složili. Kolika je amplituda? 1 volt peak to peak. Koliki je offset? Offset je 0. Dakle, manje više sve je potpuno saglasno. Imajte u vidu da donji osciloskop nije kalibrisan poslednjih 40 godina, jer nikad nije kalibrisan. Prema tome, rezultati su više nego dobri imajući u vidu kakvu opremu smo koristili. Dakle, to je bio prvi deo priče koji se bavi merenjem frekvencije i amplitude. Ok,
Što je sledeće? Sledeće od merenja je... čekajte, ovdje smo zavrani, da, disjost. Ok. Treba da izmerite jednosmernu komponentu. E, to je malo složenija stvar. Dakle, ta jednosmerna komponenta, kako ćemo to da izmerimo? Dobro. Ajde ovako. Da ja ovdje dodam offset i taj offset neka bude 0,1 V. Evo. Imate offset i to je to. Šta ste uradili kod gornjeg osciloskopa? Kod gornjeg osciloskopa kaže min. Koliko je srednja vrednost? Pazite ovo. 100 mV DC, a ovde min je 164 mV. Zašto je do ovoga došlo? Pa problem je u tome što on periodu ne određuje tačno. Ako ja uzmem i pomerim ovako, ups, sad odjednom srednja vrednost min sa 160 i koliko je bilo milivolti pade na 57 milivolti. A u ovom slučaju će biti ono što treba 100 milivolti. U čemu je stvar? Stvar je u tome što je kod osciloskopa, to je ono što niste pročitali u uputstvu, zato što niste čitali uputstvo pa niste mogli da pročitate, jer kad nešto ne čitate, ne možete ni da pročitate. Dakle, srednja vrednost koja piše min nije srednja vrednost signala njegove jednosmerne komponente, nego je srednja vrednost semplova, odbiraka signala koji se nalazi u okviru jednog ekrana. I to je ono što je problem. Ako on ceo broj perioda staje u jedan ekran, tada dobijate tačan rezultat poput ovoga, 102 mV. Međutim, ako ovako napravite, srednja vrednost je 57 mV. Ako ovako napravite, srednja vrednost je 164 mV. Eto vidite zašto je potrebno da znate šta radite sa vašim osciloskopom. Jer čovek koji zna engleski jezik, ako misli da zna da koristi osciloskop, kad pročita min, to nije srednja vrednost periodičnog signala. To je srednja vrednost onih semplova koji su uhvaćeni u jednoj periodi. I to je to. Jer ja mogu sad malo ovih 164 mV da natrimo na nešto drugo. Ajde sad ću da pokušam da napenelim da bude najviše što mogu. Koliko je sada? Pogledajte, sad sam uhvatio puno pozitivnih i puno pozitivnih, 192 mV. Ali mogu to da spustim? Mogu. Sad ću da probam da napenelim da imam što je više moguće negativnih semplova. Evo ga, otprilike ovako. I koliko imam? 13 mV. I vi vidite da nešto krupno nije u redu. Ako vaša srednja vrednost signala zavisi od toga kako vi taj signal gledate. Dakle, vidite nehotice, dakle ovo nisam planirao da ću da vam pokažem ovaj primer, nego se on sam po sebi pojavio, vidite šta vam je problem kod automatizovanih digitalnih merenja. Da biste vi kontrolisali rezultat merenja, vi morate da znate na koji način to se meri. Naravno, zatvoreni programi neće da vam pokažu na koji način mere i to je to. Da li postoji neki drugi način kako može da se vrši merenje? E, tu nastaje mali problem, a taj mali problem ću ja sad da probam da otklonim, i da kažem ovako. Malo ću ovde da pomerim kabel, malo ću ovde da isključim signal, taj signal ću da prebacim ovde i uključit ću kanal 2. Šta će bude na kanalu 2? Na kanalu 2 ću isti signal da prikažem, ali taj isti signal na kanalu 2 ću da isključim bandwidth, malo nema problema, coupling će biti AC. Dakle, za razliku od kanala 1 gde je DC, ovde je coupling AC, sonda je naponska jedan puta, mogu da vratim ovo koliko može da vidite šta radim, i to je to, i napravit ću da bude ista podela. Ovde je 200 mV po kockici, ovde je 500, sad ćemo da promenimo, ne na ovu, nego na ovu stranu, i to je ista podela. E sad što vidite? Plavi trag vam je naizmenična komponenta signala, žuti trag je naizmenična plus jednosmerna komponenta signala. Šta ću ja onda da uradim? Ja uzmem, pa uradim horizontalni positioning ovog signala, dok se oni poklopi. Evo, sad su se poklopili. Dakle, ja sam s ovim positionom dodao jednosmernu komponentu na signal kome sam prethodno skinuo jednosmernu komponentu, do poklapanja. Sledeći korak je da je isključim i šta je ono što ja vidim? Evo sad da uključimo dole. Ovo što vidite na plavi trag, to vam je jednosmerna komponenta signala. Šta ćemo da sad uradimo? Ajde da vidimo jedan measure. Šta će... ne. Kao dva. Evo ga, u redu je. Measure. Šta ću da measureujem? Dakle, measure, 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 measure. Measure kanal 2. Kanal 2, kad kažem min, srednja vrednost,
Šta će on da kaže? On će da kaže tačno ono što jeste. A to je da je min, da je srednja vrednost skoro nula. Zašto? Zato što on računa u odnosu na ovaj referens graf. Dakle, to je to. Međutim, šta ja mogu da vidim? Sada bi bilo idealno kad bi ja mogu da pokažem. Evo da vratim jednu kockicu, potirao sam jednu kockicu na gore, pa jednu kockicu na dole. 96 mV je bio offset, odnosno kad je 104 mV. Dakle, negde tu oko 100 mV vam se nalazi vaša jednostvarna komponenta signala. Ajde da to ponovimo sada na analognom osciloskopu. Dakle, na analognom osciloskopu ista stvar, šta mi treba? Treba mi signal da dovedem koji ide ovde na splitter. Evo da ovako, hop, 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 ga iščupamo. Dakle, malo se snalazimo sada, ovo će biti teško, ne može baš tako lako da se provuče, ali malo spretnosti neće da škodi. Evo ga, nanišanjeno, prikačeno, ne moramo da ga baš, a što ga ne bismo i konektovali kad već možemo. Ajmo, klik, klik, gotovo, kliknuto, jedan kanal, drugi kanal. Šta ćemo ovde da uradimo? Od prethodnog predavanja ostao invert, ubijemo invert. Koliko je podelo naponske osi u jednom i drugom slučaju ista? Da li je ovo kalibrisano? Jeste kalibrisano, međutim šta vidite? Vidite da je ovo osciloskop imao pregoreli pojačavač, pa je to buđeno. Dakle, evo ovako, position, ja ću da uradim position. Međutim, šta će se desi sada? Kada prebacim na AC, vidite da vam se amplitude ne slažu. Dakle, da isti signal dovodite na jedan kanal i na drugi kanal, međutim, bez obzira na to što dovodite, ne možete da dovedete do njihovog poklapanja. To je posljedica toga što su vam različita pojačanja po kanalima. Zašto su različita? Evo, sad sam ja to kompenzovao na veštački način. Ali zašto su različita pojačanja? Zato što je verovatno u pojačavaču nešto pregorelo, pa je onda neko popravljao to, pa nije stavio otpornik koji je trebalo, nego je stavio otpornik koji je imao. I to nije loše da vidite. I gde je jednosmjerna komponenta? Evo je jednosmjerna komponenta. Na koliko je ta jednosmjerna komponenta? Ona je ovde otprilike na 1, 2, 3 crtice, 3 puta 0, puta 2, to je 0,6, dakle 0,6 puta 0,2, dakle negde 120 mV vam je ovde procena, umjesto 100 mV. Što sa ovako pogrešno popravljenim osciloskopom i nije tako loš rezultat. Dakle, opet smo nehotice videli više nego što smo trebali da vidimo, dakle sve se nalazi u kalibrisanom položaju, ali jednostavno ne pokazuju vam isto po jednom i po drugom kanalu osciloskopa. Ovo je inače još jedna dobra fora kako možete da proverite šta vaš osciloskop prati. Dakle, ovo je bio način kako može da se meri jednosmerna komponenta signala. Dakle, merenje periode, merenje frekvencije, merenje naponskih nivoa, sve to se svodi na geometriju. Dakle, to se svodi na merenja oblika signala na crtežu koji imate prikaz. Takođe, kod digitalnog osciloskopa imate automatizovana merenja, međutim, ta automatizovana merenja mogu da vas prevare. Zašto mogu da vas prevare? Pa iz različitih razloga, ali dominantni razlog je što ne znate šta taj algoritam radi. Dakle, kanal 2, možemo da ga isključimo, pa mogu da ga isključim, nema veze, ni ovako onako nema nikakav signal više na njemu. Kad ga isključite, ovde ne može da meri nikakav min, dakle to smo završili. I measurements, kako se gase, evo ih ovako, na kanalu 1 imate, kliknute peak to peak, minimum, maksimum, min. Na kanalu 2, i šta još ima, ima amplituda, amplituda se nalazi negde dole na listi. Gde si amplitudo? Evo je, tako je, bam, gotovo, i to smo završili. I na kanalu 2 imate samo min value, i to ćemo sada da ugasimo, evo ga. Sve to se može lako programskim putem, kako ste videli na laboratorijskim vežbama, uraditi. Na donjem osciloskopu se vraćamo i to je to. Dakle, šta kaže ovde position? Evo, malo da ga vratimo na trig event. Šta je ovde? Gde nam je trigger? Da, nema nikakve veze gde nam je trigger. To je trigger prema eksternoj sinhronizaciji, samo što nam je to malo kliznulo, pa nam je trig event malo pobegao. Šta se događa ovde? Horizontalni position, trigger level, a da, isto je eksterni. Pazite ovo, i na jednom i na drugom osciloskopu se vidi da vam trigger signal malkice kasni u odnosu, sinhronizacijni signal u odnosu na vašu periodu. Aha, a zašto do toga dolazi? Zato što verovatno se trigger pravi u odnosu na sinhronizaciju na nulu.
kada ja ovde vratim offset na nulu, dakle on isto je još jedna od stvari koja mi nije pala na pamet, 0 V DC, evo ga, i sad ćemo da vratimo, pogledajte, trigger na mestu, tačno gde treba. Dakle, još jedna neplanirana stvar koja je time što smo radili u praksi postala jasna. Dakle, to su stvari koje ne možete da vidite, koje ne možete da naučite, sedeći u učionici za tablom, to su stvari koje moraju da se probaju. Nema izbora nikakvog drugog, nema načina. Ne možete da naučite da skačete u dalje gledajući skakače u dalje, samo gledajući skakače u dalje, ne možete da naučite da vozite dok ne sednete za volan. Mislim da je ovo sa vožnjom najjednostavnije. Ok, malo sam vas udavio, ali mislim da su ovo prilično važne stvari koje treba da vam budu trajno jasne. Nastavak.